nema emocije, ali ja smatram da se ne manipuliše osoba koja ima emocije, već manipuliše se tuđim emocijama. Mislim da je najviše izmanipulisano Anom Spasojević i njenim emocijama. Smatram da se njoj Marko Marković stvarno dopao, a da je on iskoristio u svakom mogućem smislu. Ne znam da li je seksualnom, ne znamo to, ali mislim da je... Ta jedno kaže nešto za... Ali mislim da je Marko Marković najviše izmanipulisao Aninim emocijama. Onda mislim da, da su iskrene ili nisu Božine emocije, mislim da je Miljana izmanipulisala Božinom pažnjom prema njemu. Da li su emocije prave ili nisu, da li je za kadar priču ili stvarno je mu se svidela, Miljana izmanipulisala time što je tražila da pošalju šminku, papuče, da on ovo radi za nju, ono radi za nju i ostalo. Vidim, stigle su. Pa ne pričamo samo o tome, ja pričam celokupno. Dobro, možeš o manipulacijama u zadruzi. Pa da, pričamo o ovoj zadruzi. Marko, ali u odnosu na druge, šta nas briga u pojedinačno? U odnosu na druge, ko najviše u zadruzi manipuliše? Ali ne mora jedna osoba da manipuliše. Publikom za drugarima, ko? Ne, nego te upućujem jer si prvi put u rijaliti. Dobro. Jelena, ustani. Znači, Cedo, treba da kažeš ko najviše manipuliše publici, publikom po tebi, ko najviše manipuliše za drugarima. Manipulacija je za drugarima i publikom, jer smo na javnom servisu. Ima negativna manipulacija i pozitivna manipulacija ili ti da nema gorija cveta. Dobro, sedi. Neću, sedim, redno mi je rekao da ustanem. Pa ne treba da sediš kad pričaš. Pa i ne sedim da sedim kad pričam. Dobro, aj sad sedi, završaj s pričanjem. Neću da sednem. Čekam da kažeš da ti repliciram. Ali ne pričam ja tebi pa da mi ti repliciraš. Ali nisi u temi. Ako ti ispravljaš druge, onda ja mogu da ispravim tebe. Jel možeš. Znači, nije vaginalna i penisna manipulacija. Nego u odnosu na druge za drugare. Dobro, ja ću najvećeg manipulatora da navedem Ivanu Puzić, koja nije bila iskrena prema mojoj drugarici Jovani, izmanipulisala za kadar i priču. Eto, to je bilo moje. Hvala, Cveto. Jelena, nastavi. Pa nije u temi, ne znaju ljudi da treba da se kaže ko najviše manipuliše za drugarima. Kao što sam ja navela, juče, eto, cigaretama, odnosno strahom, pa se manipuliše, ti si mi drag, volim te, pa se zavuče ona stvar i tako dalje. To je ko manipuliše ovde za drugarima, a samim tim i publikom, na negativan ili pozitivan način. Ne mogu više da slušam hiljaditog učesnika koji ne zna da razgraniči. Ne znaju. Znači, ne radi se, mene ne ugrožava da li Milica manipuliše Markom u seksualnom smislu ili Marko Milicom, to me ne ugrožava, ili Daniel ili neko. To je njihova lična stvar. I mi ne možemo da utvrdimo ko više ni manje seksualno manipuliše. Nije tema seksualna manipulacija, nego emotivna manipulacija, što podrazumeva za drugarima ili ti masom. Ono su prijevodu demagogija. Ko najviše manipuliše masom ili za drugarima? Aj, meni, ja nećeš imati šta da jedeš od toga. Ajde, evo, ja sam pokušao da otvorim oči. Samo da kažem, pošto sam sino čuo, ne znam ko je rekao, ono isto što se dešava, nemam ništa protiv toga. Sino ste, ko je pokrao cigare, ima svako pravo da kraje cigare, nemam ništa protiv. Ali ništa niste rekli. A opet je rečeno, svi ste odneli jednu paklu Mikiju, koji vam daje... Ja sad mogu da nabrim ovde 15 ljudi kojima sam dao cigare. Ne znam, nemoj da mi tražite više. A ne su se skočili kao da je u obavezi da da. A Miki je uz ono što je produkcija. Svi mi tražite cigare, niko mi ne daš. Uraš i uz ono što je produkcija, da. Neco, hoćeš ponovo reći. I svi ste skočili kao da je pica u obavezi. Ne, neka mu daju, nemoj da mi da traži. Što svi imaju pravo na to, uzela je jedna osoba i izmanipulisa. A ne mogu da ne dam, brate, svi kod mene dođe traženi cigare. Većina Jelena, nastavi. Znači, ja sam rekla da to što je Uroš juče uradio, debelo je izmanipulisao cigarama, strahom, nemoći, da bi eventualno danas pojedini sa drugari očekivali po dim i po pljugu i niko ne sme da mu kaže. A na pesu, kad je dobio kao ličnu nagradu, čuti, u tebi ide u prilog što pričam, kad je peca dobio box cigara, svi su skočili kao da je peca u obavezi da im da. A kada je produkcija kao nagradu poslala, Uroš je uzeo cigara do jogurta koji pije samo Mića, uzeo, popio i čak nije cijel ni popio, nego je prosuo da se isprlja kuća na nemaštinu, nedelja na ponedeljak, kad su svi u deficitu sa hranom, baš tad je on uzeo, prolio, popio, uzeo cigarete. Pa dao mi je brendu reč, ako mi da pričam, a većina nije u temi, zato je moram da im objasnim.
Znači, većina ne sme da se suprotstavi i po meni bi opet morali, ako ste shvatili šta je emotivna manipulacija, da glasate. Dobro, Jelena, hvala, hvala. Ko još nije pričao? Opet moraju da glasaju oni koji nisu u temi. Gde ona? Zovite. Brendone! I Daniel. Brendone, oni koji nisu pogodili šta je... Daniele, ti sediš za stolom, ti pričaš. Oni koji nisu pogodili šta je emotivna manipulacija u početku. Biću kratak. Dobar dan svima. Ja sam ustala jebote! Čekaj, brzo ću ja. Dobar dan svima, pozdrav za moju porodicu, naravno, Medak i braći Jerković. Evo, izabraću Maju Marinković iz razloga što manipuliše emotivno s ovim dečkom ovde. Dobro znamo napolje kakvi momci nju cimaju, s kakvim momcima ona izlazi. Ovde se sprda s njim, zavlači ga dve nedelje kao neće da ga poljubi jer je dosadno, malo se zabavlja. To je to, toliko od mene. Daniela, reci da me boli zub. Izvoli, ne deri se. Ako može reporterka. Ne derite se ljudi, šta je ovo? Boli me zub ako može reporterka. Ako može reporterka, Maju boli zub. Ne znam da li su ovi ljudi prave glupi ili su zaista glupi, jer me svakim danom iznenađuju njihovom inteligencijom koja je jako, jako niske vrednosti. Pre svega, ljudi nisu shvatili uopšte temu. Nisu, većina. Apsolutno nisu shvatili temu. To da li je Marko, Bilal, Maja ili šta god, neko između njih, prvo, mi ne znamo koga tu manipuliše, jer mi nismo u njihovoj koži. Ne znamo njihove odnose kompletno. Tako da, što se mene tiče, moje mišljenje je da je ovaj mali Adam... da je Adam ozbiljan manipulator, pre svega zato što... ne da manipuliše samo emocijama među nama ovde, već i gledalcima napolju, jer konstantno ovaj mogli mali, čupavi ovaj, da, pravi žrtvu konstantno od sebe, za sve što se dogodi on plače, 3 dana, 10 u stanju je da napravi na mač žrtvu od sebe, žali se svima, kad mu treba nešto dolazi kod ljudi, traži bez imalo srama, a onda kada neko to uzvrati kod njega, ne znam ni šta priča više. Hvala. Uglavnom, Adam je ozbiljan manipulator. Zato što ima emotivne reakcije i to je to. Dekoncentrišete me, debili! Ajde, bre, malo duvaj kurac, bre, s tim, debili, ajde, pričaj. Duva ti Jelena napolju kurac! Duva ti Jelena napolju kurac! Duva mi Jelena! Pričam sve da si majde! Duva ti Jelena napolju kurac! Jelena Ivanova devojka koja je javno prozivala vlasnika ove televizije! Jeste, važi da! Hvala lepo, pozdrav za Jedru! Važi, ajde, duvaj kurac! Ajde, tišina! Laj! Tišina! Stop! Izvoli, reč, sedi. Hvala, trebali da stop, Brendone. Hvala. Ništa, dobar dan. Dobar dan svih gledalcima, dobar dan vama za drugarima. Hugo, volim te, mama, znaš sve za subotu, šta treba da bude. Dobro, dobro, matora, hvala ti. Okej, izvini, molim te, da. Ništa, ja bih kratko, zato što smo već kasnimo sa budžetom. Za mene će to biti Sofija Una. Prosto mislim da devojka se ovde glumi emocije, baš tako, baš je zlatna, tako je. Glumi emocije, prvo je bila sa matorom, to jeste Kadarčić, jeste. Onda Daniel, da malo njemu tu, kako bih rekla. E onda naravno moj brat Boki i naravno posle toga Marko Marković, tako da... I onda Sofija Una je ta koja će da ponese titulu emotivne, a ništa, ona ne voli, plače, te suze, lažne, fejk, najviše mrzim te suze, fejk. Dobro je, tako je, da, te suze, fejk, najviše mrzim, tako da... Pošto ona plače svaki drugi, treći dan, pošto je ovde treba verovatno partner, tako je. Treba je partner, eto ja vas momci molim da neko, eto, pomogne Sofiji Uni. Hvala. Hvala. Ajde. Nadam se da smo se čula. Evo je malo ovo. Ajde, poskoči na sto, pričaj šta je za tebe emotivna manipulacija. Pola vas ovde priča o glupostima. Maja Galović.
Izvoli. Pa idu linije manjeg otpora. Znači, stvarno, Marko Marković ko u osnovnoj školi, onda ovaj tamo što traži svima da jede i tako dalje. I to je za njih manipulacija. Ovde postoje ozbiljni emotivni manipulatori koji manipulišu ljudima. I masom širokom. Da li mogu ja? Ajde, devojčice, izvoli. Ja mislim da je ovde najveći manipulator Mića. Iz razloga zato što kod njega svi bukvalno od novih zadrugara ide i žali se i priča, ne žali se nego komentariša drugim Mićo. Ljudima i priča sve Mićo. Ostalo i onda i Mića je malu Anitu kad je pravila prve greške pričao nemojte tako, branio je sve, a sada kad je video taj upaljač, onda je skočio na nju i pričao kao sram te bio ovo ono, tako da za mene je Mića manipulator i to je to. Jelena je ostala da pokuši kurdu. Mislim da sam imala dovoljno... Adame, Đugani, izvoli. Nadam se.